Dobar dan svima, dobrodošli u review još jednog proizvoda. U pitanju su slušalice Philips SHP 1900 Hi-Fi Stereo Headphones. Znači, cena ovih slušalica, odmah ću vam na početku reći koga zanima, je nekih 20 eura. Slušalice su jako dobrog kvaliteta i dobrog su dizajna. Sad ću vam i pokazati kako sve to izgleda. Ovako. Znači, kao što vidite, sa unutrašnje strane dva veoma dobra i mekana sunđera koja su veoma kompatibilna sa vašom glavom. Dalje, imate naravno kao i kod svakih standardnih slušalica povećavanje u odnosu na vašu glavu. Zatim, sa gornje strane mi se mnogo sviđa što nema onih nepotrebnih guma ili ti sunđera, već je dovoljan samo ovaj deo i oni će se veoma lako prilagoditi. Sa strane piše na ime Philips i model. Naravno, koriste standardni jack 3,5 mm. Ništa specijalno i nemam ja tu više ništa, ne bih imao posebno da dodamo slušalicama. Dužina kabla koji dobijete je 2 metra i što se tiče jačine zvuka, veoma su dobre. Možemo ih testirati u nekom od narednih videa, a možda i kroz neki gameplay. Vidit ćemo uskoro. Eto, to bi bilo za sada to. Ne bih imao više ništa posebno da vam napomenem vezano za ove slušalice. Vi razmislite, ukoliko nekog zanima nešto više o slušalicama, može me kontaktirati. Hvala na pažnji i prijatan dan. Prijatelji YouTube kanala Nedić Production Lab su Ivonica Fitness Diary i Milica Kordovanović Music Channel.